Prvi korak i jedan od glavnih koraka je da napravimo dobar tim, tim koji će da radi timski i koji će da rešava jedan po jedan problem i eventualno ako negde postoje sistemski problemi u organizaciji da to unapređujemo, a to će na pre ili kasnije dovesti do rezultata u gradu. Od početka i u toku kampanje bilo je puno stvari, ali verovatno meni, zato što sam lekar, su govorili o tome da žele da se neke stvari što se tiče zdravstvene zaštite u Beogradu unaprede i sigurno ćemo zajedno sa Ministarstvom zdravlja raditi i na tome, bez obzira što su oni puno stvari već postigli, ali uvek možemo bolje, tako da će to biti jedna od glavnih stvari kojima ćemo se baviti. I ja, lično.